13-godišnjem Paraćincu Vuku Vasiću, obolelom od karcinoma tipa sarkom Ewing, hitno je neophodan iznos od 100.000 evra kako bi započeo lečenje na klinici u Bolonji. Porodica Vasić, kojoj je u roku od 10 dana potreban ovaj novčani iznos, uputila je još jedan apel za pomoć svim sugrađanima kako bi bilo moguće da Vuk sredinom meseca bude u Bolonji. Ovo je apel kojim želim da kažem da je neophodno da u narednih 10 dana prikupimo 100.000 eura za lečenje našeg sina Vuka Vasića, odnosno za nastavak lečenja u Bolonji. Ta sredstva su neophodna sada, odmah, i ljudi mogu vršiti uplate na različite načine, pre svega na slanjem poruke 1332 na 3030, a i na račune koji su već poznati, koje sad ne bih ponavljao. Situacija jeste dramatična jer u narednih 10 dana je potrebno prikupiti 100.000 eura za nastavak lečenja u Italiji. Ono što je specifično za terapiju u Italiji jeste da je metodologija i postupci su drugačiji u odnosu na ono što se radi u Srbiji, a novina jeste tretman matičnim ćelijama koji zapravo jeste suština toga što italijanska klinika omogućava kao metodu lečenja. U Bolonji je naučno-istraživački centar koji se usko stručno bavi time, tako da oni imaju na raspolaganju neke domete koje ne da nema samo Srbija, verovatno nema i dobar deo Evrope i sveta, i to je ono što ljude opredeljuje da nastavak lečenja bude u Bolonji. Vuk je dijagnozu dobio u martu ove godine. Od tada kreće neprestana borba porodice Vasić. Borba je kompleksna na više nivoa, ona se odvija na više nivoa. Prvi i najvažniji nivo jeste održati zdravstveno stanje Vukovo na jednom stabilnom nivou, a zatim boriti se za obezbeđivanje sredstava i sve drugo što je neophodno za njegovo lečenje. A obezbeđivanje toga da njegovo zdravstveno stanje bude stabilno je jako komplikovano, jer na dnevnom nivou imate više, da kažem, desetina parametara koji menjaju svoje vrednosti, tako da vi morate da reagujete u minutu, u satu, da budete pripremni 24 sata od kad traje lečenje, to traje toliko. Ono što hoću da kažem jeste da je sam grad, mislim, na veliku većinu građana Paraćina pružio ogromnu podršku i mogu da potpuno otvoreno kažem da se građani mobilisali u najvećoj mogućoj meri i pružili nam podršku koju možda nismo ni očekivali da će biti tolika. I mi smo im, ne mogu da kažem, zahvalni zbog toga, ali to jako znači jednoj porodici. Kada vam neko kaže bit će dobro, to je možda najvažnija rečenica koju sam ja čuo u ovih 5 meseci koliko traje ova borba. To možda znači i više u nekim trenucima od samog novca koji je neophodan za lečenje. Ovaj hrabri 13-godišnjak potpuno je svestan situacije u kojoj se nalazi i svakoga dana pokazuje koliki je borac. Deca su daleko hrabrija nego roditelji, a samim tim i Vuk. On je svestan svega što se dešava i borbe u kojoj učestvuje i sa kojom se nosi. Nijednog trenutka nije poklekao u toj borbi i siguran je da će pobediti. Da bi Vuk izašao kao pobednik, potrebni smo mu svi mi. Novčane donacije moguće su preko fondacije Budi Human slanjem SMS poruke sadržaja 1332 na 3030 i uplatama na račune ispisane u dnu ekrana.